Gospodine Miroviću, kada srpski radikali izađu ovde za govornicu i govore, nije to plitak potok za vas da vi možete lako da ga pregazite. Imaćete vi muke da se sa nama izborite i dokažete. Ali kako vi meni da dokažete za ovom govornicom da ste vi u pravu sa vašim saradnicima kada je, recimo, za upravu, kada je u pitanju pozicija Uprave za kapitalna ulaganja ili Uprave za Sekretarijata za poljoprivredu, vodoprivredu, šumarstvo i nekih ostalih sličnih njima značajnih segmenata funkcionisanja vaše vlade, svega realizacija u 2017. godini na 46%, na primjer. To je suviše malo da bi Uprava za kapitalna ulaganja mogla ovde doći, izaći, ili njihov direktor, ili vi kao predsjednik vlade da govorite i predstavljate neku veličinu. Da govorite o tome kako je uspešno završen posao oko svega toga. Ne verujem ja da vi niste željni dobrih poteza, da vi ne idete među narod, ali nekad su takve stvari samo da svete vodič po selima i ništa drugo. Hvala.